i ono što je veoma važno, nećemo mi, neće grad samo otvoriti to i da objavi poziv za svoje stanare, već pre toga će se sprovesti jedna sveobuhvatna obuka od 6 meseci za koju je grad raspisao juče poziv, koji je vašem mediju prosleđen, a to je zapravo poziv za one zainteresovane koji žele da uče od trenera koji će biti odabran, koji sigurno ima dobrog iskustva u tom poslu. Ja nisam neko ko se time bavi, ali glavne teme koje će da budu obrađene jesu uvod u programiranje, strukturno programiranje, objektno programiranje, izrada desktop aplikacija, web aplikacija, rešavanje praktičnih problema kroz neki šestomesečni program. Svako ko želi da oproba sebe u tom poslu može da stekne potrebne kompetencije kako bi započeo. Oni koji budu uspešno prošli taj trening proces imaće prvenstvo u odabiru stanara za koje će poziv biti raspisan tamo nekad, ja se nadam, u februaru ili martu mesecu. Paralelno sa tim, na drugim kolosecima projekta, mi smo objavili tender za rekonstrukciju objekta, takođe za nabavku neophodne opreme, i te tri komponente, znači idu rekonstrukcija, nabavka oprema i obuke, idu paralelno, da kada savršimo sa rekonstrukcijom, budemo negde pri kraju tih obuka, gde ćemo imati, nadam se, spremne ljude i kompanije koje će tu da otpočnu svoj rad ili da nastave svoj rad. Nije to samo za novonastale kompanije ili pojedince koji su tek počeli, to je za sve one koji žele zajedno da rade svoje ideje i znanja dele i umrežavaju u tom zajedničkom radnom prostoru, a sa druge strane trening centar će započeti svoj život kroz jednu mobilizaciju trening provajdera, odnosno isporučioca treninga na teritoriji grada Pirota, gde će da imaju svu logistiku, fizičku podršku oni koji se bave treninzima, kako bi s druge strane mogli da odgovore poslodavcima kojima trebaju ljudi sa određenim nivom kompetencije. Da li ima određeni broj polaznika, da li je broj u stvari određen ili... Da, mi smo mislili da za početak primimo nekih 10 ozbiljnih ljudi, međutim, ukoliko interesovanje bude veliko, mi ćemo podići tu lestvicu. Biće ponuđeni, naravno, trening u opštem poslovanju za one koji budu započeli to ili koji hoće da ga prođu. Kao i uvek, ukoliko bude velikog interesovanja, vidit ćemo da iznađemo način da ispoštujemo sve korisnike potencijalne koji žele da učestvuju u svemu tome, ali ja bi ipak za početak želeo da vidim ko će se prijavi. Prijava će trajati do 18. novembra. Mogu zainteresovani da se prijave putem maila zipcentar@gmail.com, mogu da se prijave lično u Job Info centru. Zaposleni u Job Info centru će naravno besplatno pomoći svima oko izrade CV-a i propratnog pisma, koji su neophodni elementi za konkurisanje pri tom pozivu. Naravno, ukoliko bilo koja druga vrsta podrške bude bila potrebna, sve će to zaposleni u Job Info centru naravno besplatno da pruže. Sa druge strane, treba i pomenuti da je celokupni ovaj program besplatan, plaćen od strane grada Pirota kao sopstveno učešće na projektu osnivanja Startup centra u Pirotu.